Ti koji kurac pati za kim? Rodila ti je dete, ona je majka tvoga deteta, biološka. Ona tva žena biološka nije, niti hemijska, niti više. Gotovo, prestala kemija. Pa šta hoćeš jebote? Da ti se vrati i da ti se vrati opet ista. Ma bio bi ti džavte, kuravte, nemoj meni ciganska posla. Slušaj ti, kažem ja, to ti se vidi u očima. Da tebe jede Viki što ti ovo napravila. Ti bi se pomirio i imaš jedan most koji je nepremostiv. Vaše dete. Ti i dete ste spojeni krvlju i mesom. I ti još više Viki voliš što ti je ona. Jesi je nekad voleo takvu kakva je. I ona ti je rodila dete kako si zamišljao. I nema to kurac, to je veza koja ne raskidiva. Može ona se jebe sa 100 njih. Šta je bre ono, kakav je onom parfem po mojim mokasinama? Sklanjaj to bre, džumla bre. No zajebavaš jebote. Mi splakeš mokasine. Sa taj veštački parfem. Šta je to? Taj trula višnja. Beži bre odavde. Vranjanac. Ej, i to ti kažem, znači ne možeš ti sa njom ništa. Nema tu kurac, bre. Čaša je slomljena, bre. Može lepimo, evo, sediš na patike, beži jedan. Beži, bre, uvalio si šupak, beži, bre. Njegova patika i goli kurac i patike. Jebote, ovaj Mića. Dajte bre pink, halo bre pinkove, čoveku dajte patike kupite. Ruči ja 300 pari, on dve. To ti kažem, bato, ja znam šta tebe boli, jebot. Ja, Danijela kad mi umrla, mi nismo bili zajedno. Pola srca mi u grob otišlo. Zajedno nismo bili par godina, nismo nikakva komunikacija, dam Kićanovi za Lazara i ne interesuju. Brate, dan danas kad odem na Lešće kod Ćaleta, Keve i bake, odem na njen grob i isplačem se. Mučenica, rodila mi dete, bre, sina, ej, Deliju, naslednika, 2 metra dete, jeb, lepko lutka njena očima. Kad god ga pogledam u oči, zadrhti mi ovde ovako. Krv moja jebote, 7 kila i 100 badnji dan, Atina, grad bogova, celu planetu smo prošli zajedno. 27 godina smo bili zajedno. Nema je više. Nikad je neću pričati, ljubiti. Ma sad bih volao da je živa svaki dan da se svađamo. Da mi kaže pederu, smrade, bilo šta. Samo da je živa. Ne možeš da vratiš vreme. Alo, koklica radila. Nema to, mastila i ona pizdu i ovaj kurac. I sad, što te boli? Pa lepši to. Ona je Ocokoljić, kako se zove ona? Macokić, kako se zove ona? Ona je debil što pobeže od ovde. Osmančić. Osmančić? Lepa tatija, znaš. Ne može. Odvojio je kokla, čao. Nije lep način se jebe tu u dnevnoj sobi. Ovi dinge-dange, dinge-dange, ovi šef na cigani, ovo. Valja, znam ja šta tebe boli. Ali nema nazad, sine. Nije ti ova devojka kriva i okriviš ruku. Šta ja sad te uvatim, te bacam ovde po betonu? Šta si mi ti kriv? Ako me neki cigani nabo u bradu na kvarnu. Nije mi kriv Roberto jebote. I Naser, i ova, i ona. Nemoj zajebavaš. Očisti to u glavi. Idi dalje, jebote. Ko Gargamel si, jebote. Te tamte, te vamte. Staneš ovako i gledaš u jednu tačku. Ne su ljudi o tebi počeli da stvaraju sliku da si neki čudak, da ovo ono. I ono je bilo kao, znaš, palačinka, da si bio nasilnik na ženama. Šta hoćeš ti, bre? Jack Trbosek, te vodim u London da kolješ ove prostitutke. Idi bre, kurac jebote. Samo zajebavaš jebote, trgni se, osvesti se. Život ide dalje jebote. Ove patike, nemaj, kupim sutra druge jebote. Imaš jednu, gledaj koliko je patika, toliko i žena. Jedna obuvaš,
Ja ne valjam mi vazdušni džon. Teraju pičku mater. Dete je dete uvek. Mogu li da vidim lepo? Daj malo Kićanović da nese ružu. Lepa si ti ovo. Možda i padne neka hoklica za neku godinu. Možda i ona popusti. Jebi ga drugovi ste, ako ništa drugo. Pa šta ćeš je? Da se prisjetite starih dana. Da ti se opet mudanca omaste. Pa jebi ga, brate, pa ne može. Naša drugog, lepšeg, boljeg. Trajalo nije, pa neće ni oni da traju do veka. Možda su sada napolje zajedno. Da. Ne znaš. Šta se dešava, ali ona s njim i dalje. Ma, nek su živi zdravi. Pa je li je i dalje s njim? Pa ne znam. Pa jebi ga, brate. Ako jeste, znači jebi ga, valjo ovaj bolje nego ti, šta da ti kažem? Pa vi niste zajedno ti te dva meseca, te tri, ne može čovjek ni za glavu ni za rep da te uvati, brate. A? Pa šta je koji kurac više, Juri? Abortirala? Da, nisam. Toliko si bio dobar da ti je i dete... Ne, ona, njena majka... Vi dom za vešanje ste, najjače na svetu, kunavci. Imam, brate... Nismo mi odrasli. Slušaj, imam kuma. Crni je od tebe, ciganin. Deci je dao ime po meni i po moje sestri. Najbolju ženu na svetu je imao. I ima je, hvala Bogu. On se zaljubio u cijengu koja je udata za drugu. I ima decu. Voli nju više nego ženu sa kojom je stvorio sve u životu. I unuke, i kuće, i sve živo u životu. Kaže, ja ne znam šta je s nama, s našim narodom. Volimo tuđu ženu, tuđe devojke. Oni nas vole, sve je isprepleteno. Ja kad mu kažem, bre, brate, kume, kumi je crn ciganin kao tvoja košulja, ti si beo ko jakna za njega, jebot. U Nemačkoj misle da je Afganistanac, stvarno crn, jebot, zift. Ja mu kažem, dobro, bre, kume, zašto, bre, pa znamo je svi, barem da ne znam, ma kakvi, brate. On plaće operacije, grdne pare dade na ženu. Ne jebe ga 5% vuče ga za nos. Kaže, voli ona njega. Ma koga voli ona, bre? To je kod vas tako normalno, brate. Pa nije, nismo mi odrasli u tim okolnostima. Pa kako nije ono 20 godina sa ženom i ostavi je zbog oženjene žene? Pa dobro, to ono. Ma ajde da je napravio dete i da su zajedno. Znam, ali... Pa ja znam 1000 tih priča. Dobro, ima i milion, ali... Zove me drug, ovaj, kod njega, njegov kum da krademo ženu. Deda, idemo, hajde idemo, kaže vam u cigansku malo. Uđo smo, ubiše nas ciglama, polomiše mi auto, jebot. Pa nismo. Za malo me utepaše cigani, beži ni z njimu, jebote, lebat. Kakav Kristijan ljubaze muna carka, ne jebu živu silu cigani, jebot. Ovake kocke, udri, razbiše mi šope šamni, zalubiš onaj auto kurcu, ne valja. Kaže, bre, kako da ukrademo, bre, ženu? Kaže, uđem u kuću, uzmemo je. Dobre, jebote. Kraj puta, jebote. Prvo, deca, arla, arla, varla, karla. Dojaviše ovi, zatvoriše put, ne može gaziš decu, jebote. Udri po njimama, izbuši smo gume, jedva živu glavu izvuče smo. Kaže, me ste vi normalni? A rekli mi kao, idemo na miru, ti videći autoritet, Kristijan. Aj, pođi sa mnom, ovo, Verice, kaka, Verica je... Daki. Daki. Ma ne, bre. Ali bio išao po neku devojku, nemoj. Ma ne, neki drugi jedan, da ti ne pričam, da mu ne pričam ime, raz nema smisla. Brate, da izginemo s cigani, jebate.